danas. Ne znam. Mislim da znam danas, otvorimo klanče. Ajmo da se bacimo sad. Evo! I pozdrav, braćelska fama, ljude, vaš najomiljeniji YouTuber. Danas ćemo otvoriti free chestove i clan chest. Clan belt. Ali nije bitno. Ja ćemo samo sa free chestima. 50 golda. 3 barbarijana. Je. 4 milijuna horde. Ja koristim. Da, koristim. Ruč zbravim neko što u beku. Koji može. 53 golda. 2 gema. Je. 6 tesla. Je giant. Ja ga ne koristim ekstra. I sad da se basimo na clan chest. Ne tu. I da li će biti legendarna? Samo nam gemo. Nema gemo. Ok, gemo. Dobro, što mi mre... Bridge, yes! Za malo da budu legendarne. Sim ja mislim, jer je mislim bila zadnja, predzadnja isto epic. Ok, nema veze. Ajme, bacimo Rage. Što... Ne, jer je dobar. Ok, ajde, ajde. Ajmo 2v2 belt, jer se za 7 dana završava. Ekstra! Znači, nisam mogu snijem klipove, nisam bio kući. Bio sam na plažu, znači... Imamo sad i mi plažu, znači... Šta će vam more kad imate plažu? Ima skeleton army. Raid! Yes! Fuck! Napravit će nekoliko damage-a. O da, ovi ima. Ovo se zove, kad pukne ovo, lava lun, mislim. Ne. Ne znam kako se zove. Jer mi je pamćenje za medalje. Ubi bića. Halo, Ice Wizard je broj 2. Znači, on se šeta kao da... E sad ta peta. Znači, to je problem, ali... Tu vidi nije ništa problem. To je skeleton. Danas sam se opustio misle one. Uće ovo da bude ovako. Da se pa... Da će mi onda... Pa gde sad? Nemam eliksira. Najveću glupost sam bacio strele. Znači, ako se pitate što se malo tiši, što ne znam da igram tek sa mustom. 19 HP-a. Kek. Sada da je nastupno. Čet the fuck up. Rage, da li će nešto radi rage? Mislim, maloon. Fuck this. Pa gdje sam? Šta ja sad tu mogu? Šta ja sad tu mogu, nek mi neko kaže. Kako da se odbranim od ove karte, nek mi pišu u komentare. Nek mi neko pišu u komentare. Really, nigga? Ok, dao je nešto malo da... Prati... to znači da smo u prednosti s eliksirom. Ekstra. Sad ću nabaciti ovo što... Dobro, neće. Ok, možda je uspuno nekako, ali čisto sumnjam. Mislim, jedna kruna fali do crown chesta. Samo jedna fali. E, nema. Ništa. Znači... Nema ništa. I ako ne vidite li ovog klipova, ili nisam kući, ali mrzi da uploadam. Mrzi da snimam. Tako da... Znate. Nismo uspjeli to. Idemo opet. Sad su 10:13. Ok. Nemam neke karte, 3 milijuna hordova.
Ja ću ovdje za ovaj tempija ovdje. Ima lavu! Samo puci to gore, mislim dole. Koliko hoćeš? Sad ću možda... Koliko košta lava? Ne znam. Fulo je ovo. Možda i nije, ne znam. Mislim, malo mi je otrovo, poizinovo ovog knajta. Ali solidno smo mi damage napravili tamo. Tako da... Imam musketara ovdje, musketarku sve jednu. Dobro, sad nemamo nikakve... Danas sam htio da kažem, nemaju nikakve šanse protiv musketara i obje. Stavi skeletu na armi. Bam! Vidjet kad je pod ređom, on je mnogo jaka. Znači imamo za crown chest. Imamo baš ekstra. Ako stavim minion horde ili nešto. Sada treba svi na wizard istatno. I to boje par puta ekstra. Ali nema da je kula. Kao što sam rekao, ali jedna kula. Znači kako ćemo sad da se odbranimo. U stvari ima guys wizard. To. Na drugu kulu smo napravili solidnog damage-a. Oh, fuck this. Da li ćemo da uspijemo? Ne znam. Sigurno da hoćemo. Pa ne. E, mora na King Tower baš da baci. Mogu je lepo na vama i da mi pomogu. Ne. Pa. Dobar, povlačim to što je neko. Što je napravljeno. Što sam ja normalno, to što sam ja rekao da mogu da meni da pomogne. Bolje mi se to. Znači, možemo da vam krenem čest. Da će biti legit. Jeste 42 golda. Dva gema, nema ništa od legendarne. Mislim, tako sam čuo. Come on. Epic. Znači, sam zlomil vas 3 knajta, 4 valkire i 1 mirva. Vidi, ja koristim mirva. What the fuck is that? Ja bukvalno ne znam više, mislim nisam ikada dugo Clash Royale zaboravio sam što koristim u deku. Ne. Aj ne kukaj. Okay. Imam mirror. Ti šta sad, šta si tu sad napravio, objasni mi. Samo mi objasni šta si ti tu radio sad. Fuck this. Imam ja mirror. Hehe. A gledaj viđa tamo. Ovo mi je najbolje kad ih zalede na fireball. To je nešto bukvalno najbolje. Dosta im baluna. Ne. Nemoj da imaš strele! Ekstra, napravit ću solidnog damage-a. Evo ga. Sad... The fuck, bitch. Ovdje nam jedna kula.
se napuni eliksir i onda sad. Ali to se me... Pa ne, the fuck sake. Okej, ne znam, ne tagnu balun. Balon, sve jedno. Yes. Dobro, ne brinem se za... I tvoje važno da smo uništili ovo. Stavimo mi sad kilo ovaj raid. Sad su gotovi. Valjda mislim. Da, gotovi su to. Really, nigga. Da li će da stigne? Oće, oće, ekstra, znači... Well played, cool game i good luck. Nek' se oni sad usmeju, kezim da rade šta hoće. Ladno 11 minuta, kad je toliko prošlo? The fuck sake? Ja da ne idem ovo. No samo, treba sam ovo ranije. Poz. Sa jet. Ovdje zaboravio da snimam. Ček, ovdje zaboravio da snimam jer bukvalno još spavam. The fuck se sa mnom dešava? Ok, nije bitno, niko neće kaže poziv YouTube. Tako da, eto ljudi, to bi trebalo da za ovu epizodu. Vidimo se u sljedeću, sad ću snimiti još jednu. Ne znam čega. Bez brigade, eto. Kuće se snimi. Ne znam. Pozdrav svima! Kada uvodimo klip. Pozdrav!